folk zvezda Vesna Zmijanac zabavljaće svakog petka goste kafane Perper Lepeza na Novom Beogradu. Mnogo je lepo, mnogo mi je drago da smo ponovo u muzici. Predivan je lokal, ja sam ovde samo jednom bila i nisam ni znala u stvari da je to i ogromno i deluje klubski. Ja doći ću kapu crni nos. Dok je Vesna objašnjavala kako se provodila u lokalu svoje prijateljice pre nego što je u njemu i zapevala, Zorica Marković je flertovala sa našim snimateljem. Poželjela se, brate, sa dobrim orkestrom da pevam i da pevam one pesme koje mi inače najviše volimo. Petak je veče, sedam u meče, možda će večeras neka da se opeče jer... Pitali smo je čime ju je privukao naš Marko. Situacija je gadna jer su više je glada. Pa čekaj, molim ti, sini, pogledaj kako je frajer izgleda, kako da ne gleda? Ja ću da gledam u kameru. Pa nebitno je. Škola. Izvinite, molim vas. Prema tome neće gledam u kameru nego u njega normalno. I šaljemo poljubac. Molim te, pokaži mi gde ti je ručno. Hoće da mi pokaže koliko je stručna. Sada sam siguran da je riba profi. Pošto nisu odmah prešle sa reči na dela, snimatelj je profesionalno obavljao svoj zadatak, sve vreme ih držeći u kadru. Dušo, ja tebe ne volim još. Pa ni ja ne volim tebe. Ne bi mu bilo dobro u sendviču, a? Ne bi. Slušaj, da ti kažem, ja se još nisam bacila u promet, a imam nameru. A to ti kažem. Moram malo da uđem u kondiciju te vrste. Zamolili smo Zoricu da pojasni svoje zavodničke pretnje. Pa ja ne znam da bi znao je li došao ili pošao, izvini. Posle tebe ili posle sendviča? Posle ove lude noći. Podsjetili smo Markovićevu da joj se prošli put dopao i drugi snimatelj, Aleksandar Malinović. Malina, pa što ja samo neka što misli kivi, ribizla, ne znam, dud, orak. Pazi, malina, gde mi je malina, bre? Gde mi je malina? Na spala, dobio je bebu. E, neću da ga varam onda. Ne, ja ljubim samo malinu. Zoričina glad za piletinom nije bila evidentna i na Vesninom primjeru. Petkom pevam, a preko nedelje radim nešto drugo. Doskorašnji Vesnin emotivni partner, inače jedan građevinski preduzimač, izjavio je nedavno da ona mnogo voli da pije. Ne, izlečili su me od toga. Sad sam bolesna od ljubavi. Zmijančeva je u kafani u kojoj će pevati i za novu godinu napravila atmosferu za pamćenje. Ja mislim da ću imati najbolju novu godinu, pošto je Đani i Vesna tu i Srećko Krečar. Već ovog petka sa Vesnom će zapevati i njena koleginica bujnog poprsja Jana. To je Jana, moja drugarica, i ova moja drugarica. Pa sad, mrtva trka. Razgovor sa folk zvezdom okončali smo pričom o novoj pesmi njene ćerke Nikolije pod nazivom Kako posle mene. Videli vi šta je napravila u roku od 2 sata pregleda? Nije mogao da postigne YouTube. To je moja pesma, pa kad mama bira pesmu, to je to. Vesna se u ovim trenucima priprema za glamuroznu žurku magazina Story u hotelu Moskva, na koju će, kako smo saznali, doći u društvu jednog poznatog muškarca. A da li je reč o novom dečku, saznaćete već sutra u ekskluzivu.